Članovi unije sindikata prosvetnih radnika Srbije održali su danas protest sa kojeg su uputili zahtev da se ispuni sporazum o rešavanju spornih pitanja kojim je okončan štrajk prosvetara pre dve godine. Đaci treće, druge i škola u Poćuti stavama danas imaju skraćene časove na 30 minuta, dok se u prvoj osnovnoj, četvrtoj, šestoj, sedmoj i školi u Brankoveni nastava održava kombinovano po 30 i 45 minuta. Srednje škole danas nisu u štrajku. Razlozi za ponovni ulazak u štrajk ostali su isti: nezadovoljstvo zbog smanjenih plata, platnih razreda i pregovora o posebnom kolektivnom ugovoru.